future. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. Poštovani gledaoci, korona je uzela mnogo ljudi, mnogo žrtava u ovoj zemlji. Pitam da li ćemo ikada znati broj i imena svih onih koji su otišli od ove pošasti, ali gospodin Čeda je bio neko, jedan dobar duh Facebooka koji je, između ostalog, mnogo voleo ovu emisiju i otišao je tiho, za razliku od njegovih komentara i njegovog bodrenja i svega onoga što je učinio da se mi osjećamo posebnim, tako da je ovo bila prilika da se na ovaj način odužimo i nekome ko nije možda opšte poznat, ali svi na Facebooku i na društvenim mrežama znaju ko je bio stari, dobri i Čeda. Da, i eto, u sredstvu četvrtog talasa, nadam se da mi je jasno da je strategija ovog režima produžavanje do besmisla pandemije. Nadam se da vam je jasno da režim ima svoje ubačene provokatore za one koji imaju manjak mozga. Jel? Dakle, svako ko propagira nenošenje maski, svako propagira teorije zavere, svako ko priča da je u decembru onih 7000 ljudi viška koji su umrli od bilo čega drugoga, ne od talasa korone koji je tada bio, svako od njih radi za ovaj režim i zapravo jedino što je preostalo ovom režimu to je da produžava pandemiju u nedogled kako bi taj spin trajao. Živote koje, naravno, to je isto osnovno pravilo ovog režima. Tako da jedan od života koji otišao je život našeg dragog čika Čedomira i najmanje što smo mogli to je da mu se odužimo na ovaj način. A vi dobrodošli u 154. izdanje, što reče kolega, dobar loš zao i da pičimo odmah. I odmah, i da ne bude sve ovako u nekom tužnom i žalosnom tonu. Ne, imamo mi čemu da se raduje, ima cela nacija čemu da se raduje. Ljudi, jedan čovek je proslavio 51. rođendan i to na način koji je otprilike radio i drug Tito. Veliki san, da vam godine naš predsjednik želimo srećen rođendan. U čast vašeg rođendana želimo da vam otpevamo jednu pesmu. Mnogo vam hvala. Ja mogu samo da čestitam Aleksandru Vučiću rođendan, da mu poželim da u narednoj godini dobro promisli ko treba da mu bude u najbližoj okolini, ko su mu najbliži saradnici, kome treba da ukloni svoje poverenje, a koga treba da udalji ne od sebe, nego od cele naše zemlje. Kako da udalju cele naše zemlje? Šta to znači? Da da Andreju Vučiću kofira da mu kaže molim te, udalji se. Jadna ona deca, dobro, jeste. S tim što, znaš, postoji razlika. Kod druga Tita su one generacije pionire i pionirke odlazile sa neverovatnim ushićenjem. Znaš. A ovde se jasno vidi strah. Ovo deco je frka. I on kad stane i stoji ovako iza njih, kao zli vuk, razumeš, nad malim prasićima, razumeš? Mnogo vam hvala. I šta pevaju ono? Mole se Bogu, brate. Odmah prenula molitva. Trebalo je da pevaju, uskliknemo s ljubavlju svetitelju Vučiću, ali deco je ponela atmosfera straha, strave i užasa i ona su počela, Bože pomagaj, samo nas odavde odvezi što pre... Ili tako već išlo na pesmu koju smo čuli? Nešto daj, u tom stilu. Baš je zanimljivo da se kamera zadržala na predsjedniku u onom trenutku kada su deca rekla ono, sve nam je dao Bog. I onda on, mislim. Sve nam je dao Bog, pa nam je dao i to da, da idemo kod Vučića u goste za rođendan. Bože, imali te u stvari, kad ovako kažemo još malu decu. Deco, budite dobri, učite,
Inače, idete kod Čika. Ovako, imate da idete kod ima kod Čika Vučića na rođendan. Na rođendan idete, da. A nije bilo ni kolača, ni posluženje. Ko, možda su deca bila posluženje. Znaš ti, brate, kako to ide kod tih ono, baba veštice, Ivica i Marica da, i to, da, razumeš? Da. Deca pravo u peć, razumeš? I onda ih posle jedu. Mislim, to ko zna šta rade ti ludaci, razumeš? Naruči to. Sad smo ga možda malo prećerali. Da predstavljaju decu u pećicu. Pa tu braća Grim još pisala, nisam da, ja to da. Smislio. Te bajke. To su bajke. Ovo je bukvalista, ovo je dragi, znaš što piše Trnon Brelo, on to... Misliš, poslušat će me? Pa... Pa, znaš šta, ovo je, ako mu za ovih 10 godina već nije palao na pamet da prinosi ljudske žrtve, a prinosi ih tako što ljudi umiru od korone ono svakodnevno, nemoj misliti da to u njegovom satanističkom ludom mozgu nije ljudska žrtva, razumeš? Ono svakim mrtvim igra pipirevku. Siguran sam da dobro, da slavi. Kad ti misliš da će biti štafeta u njegovu čast? Kako? Štafeta u njegovu čast. Kad će biti? Koliko još vremena treba da prođe do štafete, sleta? Mislim, to će biti drugačije, će se zvati nešto. Pa svi koji drugačije misle, prvo treba da odu iz zemlje ili da umru od korone ili da budu ubijeni od strane nekog novog klana. Ili da postanu njegovi. Ili da postanu njegovi i ta će da se ispune svi uslovi objektivni i subjektivni da bude štafeta i da sve bude baš onako kako je ta luda glava zamislila, razumeš, i umislila. Tako da, nažalost, doživjeli smo da gledamo još jedan njegov rođendan uživo. Nažalost, deca su mučena za malo vakcine da ne stignu na pola vreme. Pola nosi maske, pola ne nosi maske. Si vidio vakcine za malo da ne stignu na rođendan? Možda i nisu stigli. U 10, pola 11, kad bilo? Ko zna šta je bilo? Čekaj, bila sada ceremonija sa sve ovom ambasadorkom. To ili on kao otišao? I onda sutradan opet nešto bilo. Da, da, upravo si možda to bilo. Fol je bilo, razumeš, bilo. On rekao, evo te Kenjo sam... Sačuvao on dve, tri kutije vakcine. Tako je. Vrlo moguće da je sve bilo fol. Sve je bio samo laž. Zamisli, možda stigli AstraZeneca. I one maske kriju bol. Slušaj, ne, proganjaju me pesmi Đorđa Balaševića, brete, već par nedelja. Znaš, nešto nije u redu. Nikad ga nisam slušao. Pa nisi slušao kad je trebalo, to je to. I ovaj nije, ovaj nije. A šta, sad ne treba ga slušati? Pa ne, i ovaj naš nije živo kad je treba, pa se sad i življava, razumeš što ti je to? Znači, znaš, probudim se u sred noći, ono obliva me znoj od nekog Balaševićevog hita. Ne, samo hitovi, brate, Đorđe Balašević i to sve oni najmračniji, razumeš. Je, znači, jezivo šta mi se dešava. Psihički sam počeo očigledno da pucam i ja, a ova budaletina je psihički prsla odavno, pa je tek onda nama zajašio zavrat. Ovo sa ovom jadnom decom u uniformama koje pevaju verske pesme, nisam baš čuo. Ti tačno znaš, ajde čujem, nemaš pojma. Pa ja ti kažem, počeli su se, mole Bogu, bre. Bože, spašava kod te ima. Kad je nekome rođendan... Rekli su rođendan... na veronauci da postojiš, spašava je na celoga djavola. Mi smo kod djavola na rođendanu, spašava je Bože. Znaš, i tako... nas tu sve vreme učili kod ješ rođendan pevaš, danas nam je divan dan i ovo ono, znaš, sad... Ne, pa deći to Vučiću da peva. Danas nam je divan dan, šizoju. Zvalavo mi je rođendan. Ne, može, to mi pevam. Da, nego znaš šta je najgore? Šta, brate? Najgore mi je što sam generacija sa njim, pa znam ja koliko imam godina. Dobro, pa imaš, nemam ja mnogo manje. Znaš, kao što si matori, tu se, ja neka bi mislio, Bože, što je kulačin matora. U stvari, mi smo ladno tu negdje. To bilo ranije, da smo radili emisiju pre 20 godina, to bi bilo. Bilo bi razlike. Ovako za 20 godina, kada budemo radili... Ići ćemo još malo na istu maturu. Kada budemo radili emisiju za 20 godina, mi će, nećemo znati ko je stariji. Ali gledaj, spremajući se da se šokiramo, desilo se da u stvari ovaj rođendan najveći šok koji smo imali priliku da vidimo u prošloj nedelji. Nije bilo nekog većeg, dramatičnijeg šoka. Međutim, ako on ti je... ti tako kažeš. On je pokušao sve da učini, sve je dao od sebe da i mi, i Evropa, i svet budu šokirani, ali za malo. Pomerite bar decu. Ona ovo ne treba da vide. Koristili razne metode pritiska kako bi se Srbi iselili iz svojih ognjišta. 99. se desio taj veliki progon. Danas napadati su svi povratnici u Metohijska. Tako da je ona lider za budućnost, jer ona je mnogo finija. Ja sam već počišćen.
On imitira Mićka, brat. Kako imitira njega. Pa ovo su najšokantniji delovi koje smo uspeli da Vulina, nađemo. Prvo, pre Vulina je trebalo da piše, da sklone ovaj, ljudi, decu, osobe mlađe od 18 Dobre. Godina, jer Vulin sam po sebi je toliko jeziv da je to, da je Mare, to strašno. Ali ovo je prvi put u istoriji DLZ da je Vulin kooptiran iz Magareće kutka u glavni deo emisije. Čestitke ministru policije. Moralo je i to da se desi. Dakle, ajde sada druga stvar. Čime se polivao, kojom magičnom tečnošću se Na internetu se pojavila teorija Šta? Zavere. Čime? Čak su neki momci slali slike Šta? Sa nivom flašice. Sperma vodom. Kita. Ne, Mislim, voda. Od ovog, od psisara i velikog iz... Ne, Znači, voda pre i posle umivanja na istom nivou. Kako? Aha. Da je on kao to foliranje neko, znaš, magično. Nije malo mu treba. Pa zato što nije voda, nego je ko zna kakva tečnost. Naviko čovek u određeno vreme, ovo je, znaš... Ovo je vreme da svoju kožu odnegujem spermom kita, prć, tararara, i baš ga briga, mislim. Ma, naviko čovek. I onako ništa nije bilo. Šta je bilo šokantno, osim što je rekao da je počišćen, a i to nije šokantno? Ne to. Niste ukapirao. Šokantno je to što je on rekao da je Ana Brnović buduća Srbije. I ni to nije šokantno. To je naša... Misliš, to je realno? To je naša tužna realnost da je budućnost sve mračnija i mračnija, pa mračna do nivoa Ane Brnabić, koja je prilično jedan mračan nivo budućnosti. Ali bilo je i slika igranja, ne baš igranja fudbala s ljudskim glavama, iako su rođaci iskasapljenih i ubijenih molili da se to ne desi, ali bilo je jače i od predsjednika da pokaže kako zajebane drugare ima. To sam te čekao. To je ključ. Znači, ali ne da si primetio najvažniju stvar koja je po meni. Nisam gledao uopšte to. Znači, sad gledam prvi put. Head, lead ove priče je to da je on mrtav vladan rekao ovo je kraj, s ovom smo priču završili, idemo dalje. Aha, to je to. Čekaj, bre, rođo. Stani, rođo, polako. Pa izvini, molim te. Kraj. Ne, bre, prvo mi kaži, ko te je prisluškivo? Ko je dao naređenje da se prisluškuš? Ko je dobio crno na belo ono? Ko je taj koji je omogućio velji nevolji to i to? Ko? Pa Aleksandar Vučić, znači jednostavno napetost bi sva nestala kada bi se... ne može on to da kaže. Što? Evo, mu pomažu njegovi drugari, dugogodišnji njegovi prijatelji iz tabloida mu pomažu i kažu mu da je to Stefanović, da je to Hrkalović, da je to Kokeza. Ubacili onog nestrećnog Handanovića ga ubacili onog dana. I on je u igri. I sad on se pravi lud. Aca Završili Bosanac. Smo. Aca onda, Bosanac. Ne, vidio si jučer kad smo snimali emisiju, uhapsili su Babića zbog... Ne Babića, Papića. Papića, pardon, zbog trgovine uticajem ili tako nečega. Pazi, to ne zbog organizovanog kriminala. A taj Papić je rođeni brat kuma Nebojše Stefanovića. Aleksandra Papića, šta još treba da se desi? Da bi predsjednik Srbije rekao, alo bre Stefanoviću, dođi u Dederovamo. Ne to. Šta još treba da se desi? Da bi predsjednik Srbije rekao, dobro, ja sam. Ajde, jebote. Da li tebi djelo i on? Čekaj, staj. Dobro, ja sam. Ja sam organizovao klan, ja sam organizovao trgovinu gudrom, ja sam pustio klan da radi šta hoće. Ja sam pustio da klan ubija ove momke. Ja sam pa dobro, naravno, to moraju momci da ubijaju malo. Ja sam klan zvao da bije demonstrante. Ja sam zvao klan da pali baklje. Ja sam klan zvao da pridavljaju novinare kad je bila meni inauguracija. Jeste to hteli da čujete? Evo, rekao sam, ja sam taj. I šta ćete sad? Možete da me povučete za bradu. I eto, to je to. Ajde, sutra, prek sutra, nova konferencija za novinare. I sad smo stvarno završili. Nemojte više da me jebete sa ovim pitanjima i sa tim klanom. Sve sam vam sad rekao i šta mi možete, ne možete mi ništa. I nemojte da ste bezobrazni više. I nemojte da ste bezobrazni. Jedino što neću više smeti nigde da putujem. A morat ću duplo da pripazim ovde. Ali, i ovde kad putujem. Znači, to je ono što se čeka. To je, pa ne bojiš iz Beograda, daj molim te. Ne bojiš iz Beograda, radi za drugu stranu. On radi mučenik. Jedino ne znam da li je druga strana dobro proučila. Koji je on meni car, čuvić? Koga vrbuju. Da li su... Moguće smo ga mi potcenili sve ove godine. Ne znam, video sam juče kad smo snimali emisiju da je rekao da će svi biti uhapšeni koji su predstavljali...
Ministar vojske najpametniji on doktor. On je rekao da će on da je to rekao, da. To je bila juče izjava. Svi koji su spremali, koji su ugrožavali predsednika, on se oglasio i rekao da će svi biti uhapšeni. Da li je to neki trik? Da li je njemu Deja rekla, slušaj, počelo mnogo se sumnja, one već ptičice na grani peo i da stineš do ušnika. Stvarno je očigledno, jebote. Nebojša Stefanović, Nebojša Stefanović. Pa da, jebote, jasno. Čekaj, ima nekog, dragi gledalci, među vama da vam nije jasno da Neša Stefanović iz Beograda, najpametniji doktor u galaksiji, radi za Deju. Svi znamo, jel tako? E, i onda je neko morao da kaže, ajde malo da zajebavamo pa, Vučića. Ne, to ti kažem, mi smo njega podcenili da on mrtav ladan, sad još izađe i kažu, da, pohapsit ćemo sve. Kapsiću. Pazi u on, čoveče. Šta ti ima da kapsiš, druže? Nisi ti više ministar policije, druže. Tvoja je samo da kad uleti helikopter s Bonstila, da vojci, tako je, vojci kažeš svi tišina dole, kobrema kažeš spuštajte oružje i ovoga lica. I PVO. A si vidio da ovaj monstrum ide u... gde beše? Bahrein, Ujedinjeni Emirati, da se ne sprema da zbriše. To će da bude već kad bude bila emisija. Misliš? Da, mislim, ne znam, možda se sprema da zapali. Ne znam, nisam. A? Ja sam prespavao. To mu je sledeće putovanje. Šta ti je, brat? Ja sam spavao si tu snimanje emisije? Ne, ja nisam ništa obratio pažnju na ono što se dešava. U čoveče, sve znači, ja. A kad smo stigli znači, dotle da ja moram znači, da te obaveštavam. Stefanović rekao, pohapsit ćemo sve. Tako je. Vučić pobego. I beži. U ovim trenucima beži. Stigo je na bezbednu destinaciju. A u stvari, znaš šta mi je Mare najsmešnije? Toliko je se oružje natrgovao sa tim Emiratima. Da. Toliko je para opro toliko u Beogradu na vodi. Svega. Mora je da pobegne. Pa mora da mu daju neku kacijendu tranzica, tamo. Je. Pa ne tamo, nego znaš, samo kao tamo ga sačeka drugi avion. Op, Iran, op, Moskva i eto, to je to. E. Kod Bore Milošević. A ne, ona on više nije živ. Pa. Kad sam se probudio jutros na dan emisije, postao sam, u stvari šokirao sam se, što sam ukapirao, Mare, da je prošlo tačno 30 godina kad smo prvi put izašli na ulicu. I 30 godina smo nas dvojica nabili u zadnjicu, boreći se za... nešto. Trećinu života, tako reći. Tako reći. Da smo po zapadnim standardima. Pa ej, i da mi 30 godina od tih prvih demonstracija smo danas na početku. Na nuli. U ispod. Pa šta, u minusu. Dobro, pa šta u minusu sad? Smo. Šta? E, danas je, depresija je... Danas je 9. mart, taj čuveni 9. mart. Juče. 30 godina. Juče. Juče, da. Juče je bio. Juče, da. 30 godina, čovječ. Pa, slušaj, nije čudo što te uhvatila depresija. Siguran sam da i naše gledalce, i histerija, i razne neuroze i psihoze. Zbog toga imamo današnju gošću. Da i zamisli ti, posle 30 godina je tebi nešto poput Vučića na vlast. Ali pazi, prošlo je 29 godina, ne, isto 30 godina od kada je naš sledeći prilog nastao. To je isto zanimljivo. Da. I on je vrlo dugotrajan. On, za razliku od Slobodana Miloševića. Pazi, ovaj je besmrtan. Neko reče, kakav je to čovek, on je pojio raki, bog te vidi. On je pojio raka. Super, to ti kažem, jebote. Neverovatno. Ali, dragi gledalci, ekskluzivno, prvi put, prvi pravcijati put u istoriji borbe protiv ovog režima, ove vlasti, jedan gospodin je otkrio... Pa možemo slobodno reći jednu od najvećih afera u ovoj zemlji koja se ikada desila, a to je afera Krušik. I onda je otvorena afera Krušik. Onda smo saznali da su on i njegov otac za nekoliko godina vlasti stekli ogromno bogatstvo koje se meri milionima evra, da su i neku kuću izgradili. Ovde negde u Beogradu, da li na Bežanijskoj kosi, da li tu negde, ne znam tačno, nisam išao da gledam. I da jednostavno pare frcaju na sve strane. Otac mu je dobijao ispod cene koštanja oružja od Krušika i prodavao po svetskim tržišnim cenama. A, gledali smo, dakle, Vojislava Šešelja skroz levo,
kako otkriva rupu na saksiji. Aferu Krušik. U sredini je šta bilo? Prestolonaslednik ili Maršićanin? Šta je ovo? Ne, ovo je neki... Gospodin. Neki voditelj. Slabo vidim. Znači, zaključio sam da mi je oslabio vid, zato što evo i sebe kada gledam tamo na onom monitoru, malo pre kad se... Ne vidim. Ja sam ladno vidio Maršićanina. Ne, pa onda rekao, ne, nije ono Maršićanin. Guta, ono... Guta, zovu ga Guta, tako ga zovu. Gospodin Guta? Gospodin Guta. Nije ono Guta. Guta iz... A nije ono Guta. A ne naš zovu Guta. Ne, ovo je Guta, nije ovo je Guta. A ko je ono skroz desno? Guta je Stafor. A to je Stafor? Jovi, si čuo što je uradila? Nisam teo stavio magreći kutak samo zbog... Šta je uradila? Naše, šta je uradila Luče naš? Kaže, bio je Voža Spasić kod nje. I evo, država im je uradila, kako se ono kaže? I mala mrtva ladna kaže, cajper. Cajper! Pa čekaj, znači, možda postoji ta reč. Šta sad znači cajper? A stvarno? Pa da. To im je cajper. Nemoj zezati. Pazi, mala koja čini čuda. Meni bilo malo nepristojno. Naš, Sva, evo, ja sam prvi put, meni pa tek nepristojno. Ja sam prvi put čula sad za ovo. Ali pa, a znaš šta je Stefana bilo u ovoj emisiji? Umr sam od smeha. Šta? Ona pošto potu insistira da Šešelj kaže ime Nebojša Stefanović. A na ovoj neće? I ovaj, čekaj, stani po malo, da si kvenula, stani. Pa gospodine Šešelj, ko je Vučiću trčao po bure, kad sad mu zabija nož u leđe. Stani malo, prvo da kažem nešto o Zobani Mihajlović. Ona kaže, ne može o njoj. A što? Kaže, nije ovde. Pa čekaj, Stefanović je tu. Stefanović je tu. Kaže Šešelj, dobro, Stefanović je ovde, može. Znači, to je bio pis živi, ali je meni stvarno, ja prvi put u... Sam prvi put u životu cajper. Čuo za cajper i čuo sam prvi put na to hepiju, znači tebi je neko... sam čuo za krušik. Uvalili mi krušik. Prvi put ljudi neko je rekao znači... na nacionalnoj televiziji da. Za aferu krušik. Svaka znači čast. Da su Nebojša Stefanović i njegov pokojni otac Stefanović bili uključeni u aferu krušik, gde je otac Stefanović dobio oružje po ceni koja niža od proizvodne cene tako i prodavao po većoj ceni. I ja sam, Marko, u čudu. Kako to mi nismo ranije znali? Nemam pojma. Kako se nije pojavio neki uzbunjivač da to kaže? Neki Obradović neki se pojavi iz Valjeva da to kaže. Ne, bilo ko. Znači, bilo kakav uzbunjivač. Samo da se javio da je rekao, ljudi, imamo ovaj aferu sa oružjem iz krušika. Šta ćeš sad, Nebojša Stefanoviću, a? Čekaj, bre, polako stani. Čoveče, ovaj, on radi za... Ovaj, za cajper. Za cajper. Tako da razumem. Cajper. Nikad čuo, morat ću da proverim, mada ti verujem na reč. Pokazat ću ti. Aj, faži, okej. Okay. Ne glup, ne, stvarno ne. Šta znači to pokazat ćeš mi? Ma pokazat ću ti, ima, vidi, ujaklija cajper, evo proveri. Proveri odmah dok ja... Evo oću. Dok ja... Ne, ja bišu sa poslednji epilog. E, dok da. Naravno, hvala Bogu, u zemlji imamo i detektive poput... ministra policije, koji će sve to lepo da dovedu u jednu pravu i ovako dugačku ravan. Ministarstvo unutrašnjih poslova je došlo do nespornih dokaza da je predsednik Vučić i članovi njegove porodice ilegalno prisluškivan 1572 puta. 1572 telefonska kontakta. Ovi razgovori, odnosno transkripti razgovora, su bili skidani, kako se to žargonski kaže, na belo i nošeni pojedinim visokim funkcionerima Ministarstva unutrašnjih poslova. Izvestan broj pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova je stavljen na poligraf i odmah da vam kažem, svi su pali. Znači, dva vulina. Cajper. Izraz koji se u krugovima prvenstveno automehaničara, ali i šabana i ostalih seljačina koristi kao sinonim za srednji prst. Dolazi do izražaja ako vam se, ne daj Bože, odveže pertla ili iz bilo kog drugog razloga morate da se sagnete prilikom posete automehaničaru. Kaže mu Kajlija, ono što je najzanimljivije u prilogu koji smo videli jeste broj razgovora koje je Aleksandar Vučić vodio sa mafijom. Jer to su, dakle, svi razgovori, nisu to sigurni razgovori njega i njegovog sina, sine, jel si se družio s nekim danas, pa i to se opet svodi na mafiju. 1572 razgovora. Dakle, ako godina ima 365 dana, dakle, roughly, tri razgovora dnevno su prisluškivana, razumeš? I to samo oni koji su dokumentovani.
Ne tri, pet razgovora, jebote. Pet razgovora dnevno je dokumentovano, on se non stop čuo s mafijom. Je li kila prošla tamo, je li tona prošla tamo, je li dve tone prošle tamo? A ne sme nikome da drugom da da, mora on da radi to. Pa, nema on. El Padrino, pa, razumeš, kome da daš kad su svi ovi ispod halapljivi, ovi kapovi, svako će da marne za Stefanović, sebe. Vidiš. Kilo tamo, kilo vamo. On mora na svaku kilu koja prođe kroz ovu zemlju, koja izađe, mora da proveri prvo da li je izašlo, da nije neko masno. To je 10% da odmah otpiše. Zna da neće da otpisuje, znaš kakav je Vučić drkađija, razumeš? Znači, on. Nema šanse. On neće da ti da. On, breni, on za jebe i svoje... On, kako Anđus odlažao ni kriv ni dužan zato što je tražio ovo, svoj evo, deo? Ovo, baš mi za njega nešto pa, ne, srce cepa. Ne, Gulačine, nije pojenta u tome. Pojenta u tome da će Vučić da jebe i svog ortaka. Vučić neće da da čak ni Anđusu ono što je Anđus zaradio. Stani čekut. A kamoli? Ako valja kokain u tonama, a valja, razumeš, on i njegova banda, ovaj, ako valjaju, mora da se čuješ 1500 puta i 3000 puta ako treba da vidiš gde sad ona kila, prošla Šid, gde sad ona kila, prošla ovaj, Adrovce, tako se zove ono mesto gde su ovi migranti, dobro, nema veze. Gde sad ona kila? Skrenula za Bjeljinu. Gde sad ona kila? Otišla ka Hogrošu. Gde sad ona kila? Prešla granicu. Gde sad onih 10 kila? Stiglo do Mađarske. Nemoj misliti da oni nemaju. E, i to su ti razgovori. To su sve ti razgovori i naravno panduri svi pale. Oni su, jeste pratili predsjednika? Pa predsjednik je vođa ovaj, ajde ti si Vulin, ispituš me, ja sam pandur koji je prisuškio predsjednik. A čekaj, kaži mi, ja sam Vulin, a ti si na detektoru. Ja, ajde, da. Aha. Ja sam pandur koji je prisluškivao Vučića. Trcaš na komšinicu? Ne, gospodine Vulin, da, meni se sviđaju žene za razliku od vas, ali to nije poenta ovog razgovora. Odgovara se sa da i ne. Prvo morati postaviti nekoliko logičnih pitanja. Dobro, izvinite, gospodine Vulin, ajde. Pa onda. Da li ste čestitali predsjedniku rođendan? Ne. Niste mu odneli poklon? Ne. Niste odneli ono kilo koje treba da odnesete? Pali ste. Bukvalno je tako bilo. Znači, zamisli jednog policajca koji treba da kaže istinu sve, na pitanje. Sve prljavi panduri koji su i slušali Vučića i pratili Vučića i ugrađivali se svako po kilo dve. Ima dovoljno, brate, i da se ugradiš i da mazneš i tamte vamte. Narkos Srbija u svojoj, ja se nadam, poslednjoj fazi, ali, znaš, nikad se ne zna. Ti taman misliš da je onome kraj kad on se izmigulji nekako. Je će ovaj da se izmigulji? Hoće. Nemoj da mi je vaš kulač. Ma nemoj da se izmigulji! Mora hoće. Druga sezona, znači. Mora. No. Primilo se, no. Pedro! Dobro. Završili smo prvi deo emisije, brate. I kad pre? Pa eto, tako, e, sada tako se mu to ozbiljno, ide. Sada se ozbiljno spremimo za terapiju. Da. Dobar! Loš! Zao! Dragi prijatelji, vi znate da mnogi od vas i mnogi od nas nisu mentalno dobro. Videli ste našeg prošlog gosta, da je to jedan težak psihički slučaj. Kulačin i ja uopšte ne zaostajemo mnogo za njim. O vama i da ne govorim. I zato smo odlučili da priredimo jednu besplatnu psihijatrijsku seansu za sve vas. Stoga naša gošća, psihijatar i potpredsednica Narodne stranke, Sanda Rašković Ivić, dobrodošli prvi put u Dobar loš zao. Još bolje vas našla, hvala na pozivu. I prvi put stvarno imamo stručno lice u studiju. Da, i nismo se zezali uopšte. Da, znači, mi stvarno hoćemo, popričamo malo o nama. Na početku emisije smo odali poštu našem velikom fanu Čedi, koji je preminuo od posljedica COVID-a. Evo, ovih dana se navršava godinu dana od kada je i u Srbiji počela zvanično COVID pandemija. Za ovih godinu dana zvanično je preminulo preko 4000 ljudi, a kad se uporede podaci Zavoda za statistiku prošle i ove godine, vidi se da ih sigurno ima preko 10000. Ljudi su u neprekidnom roller coasteru emotivnom što se tiče toga da li treba da se vakcinišu, da li ne, da li se smanjuje, povećava broj, ne veruju kriznom štabu. Kako? Sad tu ima puno pitanja, ali vi ste psihijatar, tako da molim vas pomozite nam kako da se malo saberemo posle ovih godinu dana, osim vakcinacijom. Da, prvo rekla bih ljudima da je cilj
režima da se ne saberu, jer sa nesabranim ljudima mnogo lakše možete da manipulišete i da od njih radite šta hoćete. Mislim da je ova pandemija došla vlastima kao kec na 11, zatvorila ljude u kuće, podigla im nivo anksioznosti, svako gleda svoja posla, svi su krenuli, kao što rekao, u anksioznost, što je normalna reakcija, u depresiju, što je također normalna reakcija, jer danas ko nije depresivan, meni je malo sumljiv, odnosno nije normalan. Da, ko je baš sasvim normalan, malo je sumljiv i naravno u paranoju koja se pospešuje kad ljudi, zvaničnici, visoki zvaničnici iz policije izađu i pozivaju preko RTS-a i drugih televizija sa nacionalnom frekvencijom narod da cinkari ako slučajno je neko uveo 6 ili 8 gostiju u svoju kuću. Znači, izolovati ljude, ubaciti ih da se krčkaju u svom vlastitom strahu, to je negde i želja ovog režima. Mislim da bi ljudi trebalo pre svega da se smire i da šta god da im se kaže sa velikog TV ekrana, a to zovem RTS, Pink i ove ostale, da razmisle dobro koje značenje to ima i da se sete toga da su bile i pre razno razne epidemije, pandemije, razno razni virusi, bio je i svinjski grip. 90. godina je isto bilo epidemija virusa, bio je taj čuveni Koksaki, ljudi su obolevali od srca, pa je tu bila panika također. Prethodno, da ne govorimo o nekim ranijim epidemijama i to smo sve preživeli i evo nas ovde, tu smo gde smo. Osnovno je da se ljudi liše straha. Ima, doduše to je, nije vezano za pandemiju, vezano je za 45. godinu i početak novog komunističkog režima kada je jedan poslanik želeo da inauguriše zakon protiv straha. Jer ako postoji strah među ljudima, to nije dobro. Naravno, taj zakon u tim uslovima nije zaživeo i nije preživeo, hoće jezik pravo. Ali ja mislim da bi sada trebalo doneti jedan zakon protiv straha koji bi trebalo svakako isprovesti. Jer količina straha koja je injektirana ovom narodu je svakako mnogo jača i intenzivnija od količine vakcina koju je, htela sam da kažem Vučić, ali nije Vučić nabavio vakcine. Srbija je nabavila vakcine, država Srbija je nabavila vakcine. To što mi mislimo da je Vučić nabavio i što se on tako predstavlja da on sve nabavlja i sve rešava, malte ne, samo što ne ukopava ljude. Ali doktorka, osim što je režim i država Srbija nabavila vakcine, istovremeno država Srbija je otvorila ski centre i to u punom kapacitetu. I mi imamo situaciju da je naravno došlo do četvrtog talasa, ako ćemo da ih brojimo tako, treći se nije ni završio. A Marko gradi vila, razgrađuje, pazite. Mislim, mi smo imali, da malo poređamo. Mislim, svi već znamo šoping u Milanu, nema veze i tako dalje. Pa onda posle toga, nedelju dana posle šopinga u Milanu nastupa totalni lockdown. Pa posle totalnog lockdowna igra se derbi. 30.000 ljudi. Totalno otvaranje. Pa onda izbori. Kreću izbori. Mi smo imali drugi talas onda kada druge zemlje nisu imale drugi talas. I ono što je drugi talas bio u Evropi, kod nas je već bio treći talas, jer se očekivalo da će s jeseni, kada inače se virusi povampire, da će doći do tog talasa. Tako i ovde. Otvaraju se ski centri, otvaraju se svi kafići, otvaraju se i klubovi, i to njihovi klubovi, gde vi možete da pozovete telefonom i tamo se najavite. Znači, za strogo, eto,
odabranu klijentelu i ekipu je to moguće. To je ono što narod kaže, Marko gradi, vila razgrađuje. To je šizofrena situacija kad istovremeno nešto može i ne može. Znate, kod šizofrenog i može i ne može istovremeno. Da li ti ljudi koji su bili na tim zimovanjima, koji idu po tim klubovima, da li su oni malo psihički onda rasterećeni od nas koji poštujemo te mere? Da li oni imaju manju opasnost da šizmu od nas? Ili su možda psihopate? Pa, ili su psihopate? Znate kako, ljudima je dosta straha i neko ko ima novca ili je sakupio malo novca ili hoće da se relaksira, a država mu još otvori mogućnost i kaže, ma možete, to je na otvorenom, to nema veze, šta može da se desi na skijalištu? A vi čekate na onoj žici ovoliko ljudi, 300 ljudi na nekoliko kvadratnih metara. Oni prosto imaju potrebu za nekim oduškom. I ljudi, inače, to klatno ide od totalne paranoje, čuvanja, straha da će se nešto desiti, pa do onoga, do one negacije, neće mi biti ništa, pogotovo ako država da signal i kaže pa neće ti biti ništa, evo otvoreno ti je skijalište, da, evo, ti, se niko nije zarazio, evo ti kafane, nije da se niko zarazio, a onda, onda dođe doktor Kon i medicinska ekipa koji kažu mi se plašimo šta će biti, jel, posle Sretenja 4 dana kad se boravilo na skijalištu i tako, pa onda, eto, to je... Znači, narod je non-stop zbunjivan i bit će zbunjivan istovremeno protivrečnim, šizofrenim porukama gde sve može i ne može u istom trenutku. Edo, sada, kada imamo tu situaciju što nam se dešava s jedne strane od same pandemije, što je godinu dana živeti pod ovakvim pritiskom, već nije, pa nije lako, zdravo i normalno. Pa nije. Plus imamo te šizofrene poruke kojim smo svedoci svakog dana i to se bombardujemo. Vi ne možete jednostavno u subotu uveče, jedino na Nova S nije prikazivala tu sat i Bog te pita koliko je trajala ta njegova tirada. Šta je najopasnije što može psihički da nam se desi kada ovo prođe? I koliko, da li imate predstavu, koliko od nas procentualno će psihički da bude zbog svega ovoga? Moram da se vratim na tu tiradu i tu konferenciju za štampu i te slike koje su bile prikazivane. I to je bila kao pokrivalica za predsjednika Republike. To je nešto što je nedopustivo i nešto što je nenormalno. S jedne strane, to dobro dođe, taj užas, marketinški, jer je to skretanje sa raznih tema. Ja ne bih rekla da su to samo Jovanjica i Krušik. Naravno i to. Ali i toga koliko ljudi umiru od korone. Koliko umiru zato što ne mogu da dođu do lekara jer... Jer su desetkovani lekari. Prvo što ih je poumiralo kao nigde u svetu. Drugo što su mnogi prebačeni sa svojih odeljenja gde su se bavili kardiološkim, onkološkim i drugim pacijentima u COVID bolnice. I sad vi imate taj horor i ljudi sad počinju da misle jao, pa ovo je grozno, pa hvala Bogu da ja nisam jedan od ovih, a niko ne misli na porodice onih koji su nestali, na neke labilnije ljude koji bi sutra mogli da razviju užasno velike strahove sve do paničnih ataka. I ako se nastavi ovakav način manipulacije sa građanima, onda će zaista vlast aktivno i intenzivno raditi na tome da u potpunosti sludi ovaj narod koji je već svašta prošao. Od 90-ih na ovamo zaista smo svašta prošli i ne treba nam puno. I sad ova posljednja godina sa ovom količinom manipulacije, sa ovom količinom onako lošeg tretmana će svakako uvesti ljude kogod je psihički malo labilniji u neku krizu dodatnu. Tako da ja vam dobro stojim, ali
ova zemlja tek čeka svoje psihijatre i bit će zaista pandemija psiholoških poremećaja, a to zahvaljujući upravo manipulaciji režima sa narodom. Da li možemo da kvalifikujemo, da li je normalan neko ko izlaže narod takvim manipulacijama? Nije to samo poslednjih godinu dana. Vidimo da ovaj režim tako vlada od svog samog starta, znači recimo 2013. godine. Neprekidno su laži, neprekidno su spinovi, neprekidno je dizanje panike, dizanje frke i kad treba i kad ne treba, uglavnom kad ne treba. Dakle, koliko je to podlost, koliko je to neka uobičajena taktika, a koliko je to... To je njihova uobičajena taktika koja jeste podlost i jeste beskrupuloznost. Uostalom, vi ste novinari, setit ćete se vrlo dobro, dobro mladi ste ljudi, mnogo ste mlađi od mene, ali setit ćete se da je, kako vi zovete prvorođeni, bio ministar informisanja u vladi dok je Milošević bio na vlasti, da su tada gušeni mediji, da su tada ubijani ljudi, da su ubijani novinari, da je bilo jedno užasno stanje. I on je naučio da mora da bude još suroviji. Pritom mislim da treba da ugasi sve lokalne medije što je on i uradio, jer zahvaljujući lokalnim medijima je opozicija 90-ih godina u Srbiji i mogla da se iskaže i da nešto poruči građanima, a da to do njih dođe. I on je prosto naučio koji je modus operandi i dodatno ga je usavršio. Ako je Vučić u nečem zaista šampion, onda je to marketing i manipulacija ljudima. Tu on je upisao u školu za trenera, pa on bi trebalo da ide po svetu i da ovim diktatorima razno raznim lepo daje onako receptom, znate, onako magistralni recept, misce fijac, malo daj ovoga, malo daj surovosti, malo daj laži, malo daj manipulacije, pa onda to dobro promučkaj, pa stavi na televizije sa nacionalnom frekvencijom, pa malo organizuj kao neki nesrećni državni udar, pa onda neko hoće da ubije predsjednika, pa on bi trebalo u stvari da živi od toga, jer od toga bi zaista živeo dobro i to bi mu bolje išlo nego košarka, jer ono što sam videla, on banane nabija onim klincima od 10 godina. E kako se to tumači u psihijatriji kada ti sa pozicije nekog koji ima 2 metra? Pa, mislim, dominantnog ti ponižavaš nekoga koji je ispod tebe. Kako se to zove u psihijatriji? Pa znate šta, to govori, mislim, ja ne smem po... Ne, ja vas ne pitam konkretno čoveku, ja pitam za tu pojavu. Evo, ja sada udarim banalnom Marku. Pazite, to govori... Marku niži od mene koliko? 23 sata. Pola metra. Pola metra. Ja njemu lupim banan. Šta je to? To govori o tome da je on duboko isfrustriran taj neko, jel? Taj neko, dobro. Taj neko. Duboko isfrustriran, duboko nesiguran i duboko nesrećan čovjek. To iz detinjstva ja vučem to da bi Marku lupio bananu ili je to stečeno? Pa Freud kaže da vučete iz detinjstva. Znači, ipak nesrećno detinjstvo. Nema ni dnevne sobe, kasetofona. Ali ima nešto i do karaktera. A karakter je čovjekova sudbina, to reče Heraklit. Tako da ima nešto i do karaktera. Ima nešto i do narcističke ličnosti gde je potreba za stalnim divljenjem, potreba za aplauzom, potreba da se bude veći, da može da se piški dalje, da može da se... A mogu deca u narodnim nošnjama da ti pevaju za rođendan? Tako, eto, da se prevaziđe drug Tito koji jaše na čelu kolone. Tako da, eto. Politički protivnici koji žele da budu korektni prema našem predsjedniku često umeju da kažu da je on lud, ali da je pametan. Da li je to moguće? Pa znate kako, pogledajte. Mislim, predsjednikov problem svakako nije inteligencija. On je
inteligentan čovjek. Da, imamo inteligentnog predsjednika. Dobro, on je inteligentan čovjek. Da li je inteligentan? Ali je narcističan. Narcis, dobro. Ali je narcis, veliki narcis. I on je taj kome zaista su stalno potrebni aplauz. I njemu je stalno potreban neki neprijatelj. Ali taj neprijatelj je vrlo često imaginaran, kao i kod svih narcisa. Je to paranoja ili... I taj neprijatelj, on se bori s tim neprijateljem, on je u fazi borbe, njegova kamarila viče 1-0, 2-0, 5-0, 5-0, 5-0, nigde nema. On je taj koji je mesija. Ima malo i mesijanskog sindroma kod njega. On je taj koji je spasitelj. On spasava i u poplavama, i u Feketiću od snega, i donosi vakcine, i daje respiratore, i hapsi kriminalce, i pominje ime Kosmajca kome niko do tad nije mogao ime da pomene, pa na konferenciji za štampu to uradi dva dana pre nego što ovi uopšte zakucaju Kosmajcu na vrata, on se čovek uredno spakuje, sedne na avion i napusti zemlju. Mislim da mu daju vreme, razumete? I tako, eto, znači, pazite, svako od nas ima neku svoju patologiju. Eto, ja bih rekla da je to patologija predsjednika Vučića. To je mnogo patologije, vi ste mnogo toga nabrali. Ta preterana narcisoidnost, pa sve izlazi iz te narcisoidnosti. Doktorka, ali stvari u tome i da je isti taj inteligentni narcisoidni Vučić. Pa bolje bi bilo, lakše bi nam bilo da je glup. Ptičice, pa ali koliko je inteligentno da sebe upleteš u... Ajde, pričamo na nivou špekulacije jer nemamo još uvijek tužilaštvo koje radi svoj posao, ali da sebe upleteš u međunarodnu organizovanu kriminalnu grupu. Ne da upleteš, nego da napraviš. I da imaš, i da onda napraviš svoj mini klan, da mu pustiš da oni rade šta hoće, da ga koristiš kao svoju udarnu pesnicu i da misliš da neke organizacije, međunarodne bezbednosne službe, neće primetiti šta ti radiš i da misliš da će se provući. Zato što su službe primetile, službe su dale i signal, najverovatnije, ja naravno nemam dokaze jer ja sam daleko od svega toga, ali ono što me negde zdrava pamet uči jeste da su službe te međunarodne i rekle morate da zaustavite ovog Belivuka, ovo je već sad prešlo svaku meru. Znate, kad Vučić kaže kriminalci su prešli crvene linije. Pa šta to znači? Ajde malo kriminaluckajte. Ono bilo je malo kraduckajte. Malo kraduckajte. Malo ubickajte. Malo kraduckajte, a ovo malo ubijuckajte. Pa ako ubijuckate nekoga ko nije sad tu od interesa, nema veze. A ako ubijete nekoga koga nije trebalo da ubijete, to je već... Da li naš čuveni šahista, predsjednik Srbije, se možda malo i preigrao u svojoj inteligenciji, misleći da može da zezne i celu međunarodnu javnost tezom da je on neophodan i da bez njega nema rešenja o Kosovu, a znamo dakle, da je on 2013. To je već davna prošlost u odnosu na Novi Sad, doveden baš zbog tog Kosova. Da li on i dalje on takav faktor... On je 2012. Faktor, doveden 12. zbog pardon. Toga. Da li a ja nego... sam čula da je ovaj... Da je stvoren još i ranije. Ja sam čula da je od Tominih ljudi sam to čula, da je on, kad je bio u State Departmentu 2009. zajedno sa Tomom, da je Toma tražio transkripte razgovora njegovih sa zvaničnicima američkim, jer se tamo svašta izobećavao. Ali naravno, kažem... Šešelj je rekao, to je praksa bila u SRS-u, da svako ko od funkcionera radikala razgovara, Šešelj je tražio se podnese izvještaj. Dobro, ali hoću da kažem u redu. Jasno je da je on vrbovan i ranije i da je SNS i napravljen sa tom idejom i 2013. smo imali briselski sporazum, ali sad smo već u 2021. i vremena nisu baš takva kakva su bila pre. Da li je to što je on, ja bih rekao, okrvavljenih ruku debelo do lakata, posredno ili neposredno, poništio svoju bitnost
na neki način kada je reč o Kosovu. Da je ta hobotnica prijaška koja je napravljena i ta narkokleptokratija koja je Srbija pretvorena, da li to zapravo poništava njegovu bitnost kada je reč o nekom rešenju Kosova? Da li je uopšte fokus i dalje na Kosovu ili će možda fokus biti pomeren na tome da se ova država nekako dovede u red, jer ona počinje da biva kancer za celo tlo Evrope, pa da se onda dovođenjem ove države u red iza toga reše i Kosovo i Bosna i sve drugo što treba. E sad, znate, ja ne mogu da uđem u cipele... ne mogu da uđem u cipele onih decision makera, takozvanih, iz nečeg tako maglovitog kao što je međunarodna zajednica, ali svakako mislim da ste vi u pravu da su pitanja Kosova i ove narkokleptokratske hobotnice isprepletena i da dogod se ne proceni da postoji velika opasnost da se taj otrov prelije u zemlje regiona i to jednim jakim talasom, ne talasićem pa malo nešto oni, ne znam, sarađuju sa bugarskim, sa ovima iz Bosne, iz Crne Gore, iz Albanije i tako dalje, nego da to preti, da to postane onako mafijaško jedno kraljevstvo, ceo region kraljevstvo mafije, Tu bi onda mogla da bude opasnost. Ali ja mislim, pošto sam bila i ambasador u Rimu, a i prošla sam i neke škole u inostranstvu na zapadu, videla sam da su zapadnjaci vrlo merkantilni. Znate, oni, kad se vi obavežete da ćete nešto uraditi, oni imaju strpljenja da čekaju da vi to uradite. Oni vas malo pogurkuju, daju vam logistiku, puštaju vam neke stvari, zatvore oči za nešto. Ali ako to ne obavite, to onda neće biti dobro po vas. Doktorka, samo da vas pitam sad, pre nego što pređemo na ovaj magareći kutak. Očekuju da će obaviti. Pa to da, ja ne znam, mislim, uvek se setim Norijege i Paname. Tu se nešto slično dešavalo, pa se završilo... Ako uzmemo to da ja vam lupam Marku banane, da sam narcisoidan, da sam paranoičan da će da me napusti, da će da dovede ovde nekog drugog umesto sebe. Tako ako znači. Uzmemo da želim da se ova emisija gleda na 13 ekrana, 13 televizije u isto vreme i tako dalje. Mislim daleko od toga. Ako uzmemo sve to, mislim, nisam normalan. Bolestan sam, jer. Kako se ja lečim onda? Šta treba da uradim da bi bio normalan? Vidite, meni se ponekad čini da je vladanje našem predsjedniku neka vrsta terapije. Ja neću sad da kažem ni da mu lepim bilo kakve opasne dijagnoze, ali mislim da je on jako zadovoljan kada može da izlazi na televiziju, da drži konferencije za štampu, da viče na ljude, da određuje šta ko treba da radi. I mislim da smo se mi svi pretvorili kao u grčkoj tragediji, onaj hor koji ponavlja ono što glavni junak u onim grčkim tragedijama govori. Da bi pojačali njegovu reč. Neko je rekao, mi svi treba da budemo nula da bi ova jedinica bila značajna. Mi svi treba da budemo pretvoreni u nule i to je ta terapija. Mislim da predsjednik Vučić može lako da vlada. On se ne obraća meni, ne obraća se ni vama. On se obraća onim ljudima koji su izgubili sve. Onim ljudima koji su politički nepismeni, koji nemaju završenu osnovnu školu ili imaju samo završenu osnovnu školu, kojih je bezmalo 2 miliona u ovoj zemlji. Oni nemaju
ne mogu normalno da žive. Oni mogu da žive s jedne strane od snova, s druge strane od nadnice i njima jako značajno. Kad ih neko učini značajnima, pa ih stavi u autobus, pa im da jednu crvenu ili jednu i po crvenu, pa im da sendvič, pa kaže vi ćete da održite, da aplaudirate, da pomognete, da se ostane na vlasti, bit će bolje. Njima je ta jedna crvena značajna. Jer oni ne mogu više od 20-30 crvenih da zarade. Ali oni zarade. Ne kapiraju da tako samo čoveka čine još bolesnijim? Ne, pa ne kapiraju. Ne kapiraju. I šta mi sada normalni doktorka, treba da, to sam, da lečimo to ovoga? Te, ne njega. On se prvo obraća i ljudima koji su, zna se koliki je prosjek. Ja ne govorim o klijentelistima. Znate, imate i klijentelista ovih preletača koji su... Ali dobro, oni, su je... oni su manja. Ja da. Govorim o ovoj... Ali kad vidimo koliki je prosjek i kakav je prosjek i kad je reč o inteligenciji, a on se obraća prosječno i niže inteligentnim, znači realno većini građana Srbije, ali pošto mi se obraćamo našim gledaocima, ja bih voleo pre nego što pređemo na magareći kutak, da dobijemo neki savet kako... mislim, u vreme Slobodana Miloševića bensedini su mogli da se kupuju kao bombone, bukvalno. Sada... Malo teže. Sad malo teže, mora, ali... Mora neko da vam napiše recept. Ali, da, ali čak ne ni to. Znači, ako imaš neku vezu negde, možeš da mazeš nešto. Ali nije valjda u tome rešenje da svako... Pa nije rešenje, znate, da mi svi budemo na bensedinima, da bi da... samo jedan čovek okružen svojom klikom... prvim i drugim prstenom živeo lepo i bio samo na crnom i belom vinu kao anksiolitiku, a ostali da leče svoju anksioznost tabletima. Kako da naši gledaoci ublaže svoju anksioznost koja ih prati iz dana u dan, evo već 9 godina? A naročito poslednjih godinu dana. Dakle, da li postoji nešto što biste vi kao psihijatar preporučili, tipa redovna šetnja? Otkud znam, ja nisam psihijatar, vidite, tako da ne znam. Anksioznost može da se leči na nekoliko načina. Može da se leči njen koren. Lečenje korena anksioznosti jeste promena svega ovoga i da dođu neki drugi normalni ljudi koji će napraviti normalniju atmosferu u društvu. Znači, on ne može. Ali to je mislim da je to na nivou ovog trenutka, na nivou nemogućeg, zato što je potreban proces za to sve. Mislim da ne treba da gledaju televizije sa nacionalnom frekvencijom i da preskoče taj deo mazohizma, da im neko ispira mozak i da ih uverava u nešto što, mislim, zdrav razum im kaže da je to nešto drugačije. Bolje ovo što vi kažete, da uzmu psa, da uzmu muža, ženu, prijatelja, dete ili da naprosto sami izađu i da se prošetaju negde u parku ili pored reke, to ide proleće, da se druže, da razgovaraju sa ljudima koji im prijaju o nekim lepim i normalnim stvarima, pa ako treba i da maštaju i da se samo zavaravaju, verujte mi, bolje i to nego ova doza ispiranja mozga i injektiranja straha i laži koje svakodnevno doživljavamo i dobijamo u velikim dozama. Hvala vam puno. Prelazimo na magareći kutak. Prosto, Marko i ja smo malo potreseni svim ovim što smo čuli, jer ovakav intervju nismo očekivali. Kako baš smo ovakav očekivali. Pa, baš ali ovako dobar nisam očekivao, to priznaj. Činjenice, ali od jedne fine starije gospođe, da bude ovako otvoreno. Ne, nego kad znamo mi vrlo dobro da ste vi opasni. Gospođe Rašković Ivić, ali svaka čast. Sada ćemo pokušati kako ćemo sad magareći kutak? Da, pa morat ćemo teškim mukama. Ali vidi, sve ovo što smo pripremili ovde, nekako ima malo, prožima se nekako kroz ceo život naše gošće. I vidi, ja sam siguran, vi ste imali vikendicu u Primoštenu, tako yes, čini mi se. Čuo sam tamo, mnogi ljudi su dolazili yes. I tako dalje. To je možda napravljena cijela priča koja je sve prošla tu. I pretpostavljam,
da ste uvek imali poštovanje za one domaćine koji prave vino. Apsolutno. Bez obzira da li je to Dingač, da li je to Malvazija, da li je to Plavac. E, da vidimo jednog vrhunskog stručnjaka šta ima da kaže o, na primjer, Malvaziji. Znate zašto Srbi i dalje piju neku Malvaziju iz Istre koja je đubre u odnosu na vino koje mi možemo da mu ponudimo? Pa zato što se seća, pre 25 godina je mogao da bude sa devojkom na obali mora, pa jaj lepo mi miriše na to vreme, a vino odvratno ničemu ne služi, tako da. Ali sam pre neki dan u jednom političkom intervju napravio veliku grešku zbog koje se kajem i zbog koje mi iskreno žao. Ne zato što nisam rekao ono što mislim. Ja stvarno nisam veliki ljubitelj Malvazije, ali sam svakako neko ko nema nikakvo pravo da vređa trud i rad vinogradara i vinara koji se bore za svoj proizvod. Molim sve vinare u Istri da mi oproste zbog ovoga, da mi oproste, jer to što ja nešto ne volim ne znači da to nije dobro i ne znači da ja to moram da znam. Da mi oproste i da im kažem hvala unapred što su prihvatili ovo moje izvinjenje, a ja ću voditi računa da takve greške ne pravim. Evo vidite, ovo je... Ovo nema veze sa psihijatrijom. Ovo je jedna radikalska, bezobrazna raskomoćenost, a onda takozvano evropsko klečanje na kukuruzu, nisam ja, neću više, majke mi, evo, izvinite, sve super. Ali da ga nije kolega iz Sarajeva malo i navukao, zato što on nije navikao na intervjue u kojima postoji bilo kakva konfrontacija. Pa malo ga je i navukao, ali se on onako... Mislim, ja tu nešto primetio nije, mnogo... Mislim, možda, ali... Pogledajte, Vučić, istina jeste da nije navikao na... da mu neko postavlja neka pitanja na koja on već unapred ne zna, koja su malo možda i nezgodna. Ali ovo nije bilo čak ni nezgodno pitanje, ovo je bilo jedno najnormalnije pitanje, tako da stvarno mislim da je onako iz njega kao iz praćke izleteo radikal koga on stalno ga, znate, ono, zadržava ga, zadržava ga kao neki nasilnik koji onako, znate, drži. Sto Malvazija za jedan domaći kaberne. Pa ne, ne domaći. Merlo nije domaći. Pa dobro, ali ima domaći što Merlo. Izvini, ti da bi Malvaziju upoređivao sa nekim vinom u Srbiji, to mora bude autoktona. Malvazija je autoktona. Lef Bagrina, na primjer. Ne, ne, to je sada popularno. Ja se ne razumem tako da... Sad ću baš na to htio da ti kažem. Sticujem okolnosti, znam kako je počela Vučićeva ljubav prema vinima. Zato što je obilazio radnju tamo gde on žive, u Crvenkapi, mog dobrog drugara koji drža tu radnju. Inače, ja sam već tad bio u priči o vinima. I prva stvar koja se nauči među ljubiteljima vina, onim iskrenim koji vole da piju vina, da uživaju vina, da otkrivaju nova vina, je ta da se vino nikada ne vređa. A ne možeš ti kada kažeš da neko vino nije dobro i da nije lepo, to nije uvreda. Ali kada ti kažeš đubre i kada kažeš odvratno, pritom postoji dekanter, to je najpoznatiji svjetski časopis za vina. I okej, možeš ti to možda da se plati nešto i tako, ali da dobiješ platinumsku medalju za vino od dekantera, to je malo teže. Malvazija... Jedna od istarskih Malvazije je to dobila. Na sto za jedno. Znači, to, Mare, ta priča je toliko to govori o tom nekom... A to je taj... To je to kad imaš... Ti se stalno boriš sa nekim unutar sebe. Imaš dvojnu ličnost. Malo si radikal, malo si kao evropejac. Neki malo deliš cine, malo psuješ po vinima. To normalan čovjek ne može da radi. Evo, to mogu da ja kažem, jer ljudi koji vole, oni poštuju vino. To je pre svega. A on čovjek... Sjetio se nakon ali da poštoš. Razumeš, tako da malo se to mora da... Kleko na kukuruz. Ali vidite, zbog svega ovoga što se dešava u društvu i zbog ovog našeg otvorenog rata protiv mafije, mi imamo pojedince koji imaju strašne probleme. I ti problemi ne mogu tako lako da se reše, čak nijednim telefonskim razgovorom. Ja ne znam je li ministar otak ili nije.
Ja prvo nisam čuo šta je on uvijek. Pa on je rekao, ne znam da li je ministar, da li nije ministar, koga da pljujem, šta da radim, proti koga da pričam na pinku, šta hoćete od mene? Ja ne znam da li je ministar ortak sa tim kriminalom, tako sam nekako čula. Da li je ministar, ministar ili je ministar ortak ili on? On u stvari zove za instrukcije. Pa, jo, mare, dobro jutro. Suzi, pa ne, ali s kim, pa kome može da go se dere, jeba. Pa mora neko da bude neko iz drugog ešalona. Aha, znači nije ni Suzi. Znate kako, ja sam nazvala Aleksandra Vučića, odnosno Šešelja sam nazvala potrčkom svog bivšeg potrčka. Jer Vučić je bio njegov potrčko, a sad je Šešelj postao potrčko. Da, sad je postao njegov. Tužno je to da je Čeda koji je predstavljao jednu političku opciju koja nije moja, s kojom se ja u mnogim stvarima nisam slagala. Ali sam držala do te Čedine ideološke stamenosti, da tako kažem. Odjednom sve to izgubio, sve to kao ljuštura nešto spalo s njega. I sad i on se samo pridružio tom jednom tipu, timu potrčaka i postao u stvari postao Vučićev potrčko. Oni se bukvalno trkaju. Oni Šešelj se bukvalno trkaju. To je stvarno, to je tužno. To je tužno. E, a ovo je samo još jedan od dokaza kako nas zavitlavaju. Predlog pravilnika o načinu i uslovima za merenje količine i ispitivanje kvaliteta otpadnih vode i njihovog uticaja na recipijenti sa dažini izveštaja o izvršenim merenjima opštine Kladovo, Novi Bečaj, Beočin, grad Kruševac, grad Sremska Mitrovica, opština Kosjerić, grad Bor, grad Šabac, grad Kragujevac i opština Kovin. Od ukupno odobrenih apropriacija u iznosu od 2.581.195.000 dinara realizovano je 2.302.740.000 dinara. Pa dobro, meni je ovo simpatično. Pa jeste. Pa dobro, pa super je. Pa njoj još lepše, Mare. Mi smo navikli da imamo ministre spoljnih poslova koji sriče strane jezike, sriče engleski, napisan mu tekst ćirilicom, da može da, to smo videli na internetu, da imamo i takve narodne poslanike, ali da ministarka sriče srpski, to je ipak... Još se smeje sama sriče. Ipak neka novost. Pa dobro, bukvalno se setiš ono osnovne škole i kada neko nešto pogrešno pročita... Kao smeje se, pa kažemo, kako nema veze, pa ništa. To je uslovni refleks, ovo je to što ona radi. Pa nema veze, ništa. Covid. Malo sam se zbunila. I to svaki nedelje ispliva neko nov. Pa dobro, to je bez veze, ministarstvo... Ovo nije sad jedan u milion, da se kaže, ajde. Dobro, to je Irena. Prvo, ona je simpatična po defaultu. A drugo, to je ministarstvo za život u sredinu, to zna se da to je oblast koja najpropalija. Pa dobro, Irena stvarno jeste od simpatičnih likova u toj stranci, ali prosto... Prosto, znate, za nešto niste. Niste za COVID. Za nešto niste. Ali možda za COVID jeste. Mislim, trebalo bi, barem sam ja tako vaspitavana, da morate da imate neki nivo da... Možda imala tremu, brzo je čitala. Brzo je čitala da je samo malo usporila. Niko joj nije rekao od onih neukih debila tamo. Rekao Irena samo sporo. Ako treba, prsto povlači. Čekajte, nije Irena. Ja se Irene sećam. Ona je bila narodna poslanica. Ušla je u parlament 2012. godine. Znači, ovo je deveta godina. Kako je Irena aktivno u politici? Ona jeste do duše uvek čitala svoja obraćanja. Ali, znate, mogla je već da nauči da nije ono... Mogli da nauči da ne čita više... Obratite se lekaru ili farmaceutu. Znate, to ne tako. I naravno da se zna, da se čita u redu, da se zna srpski, da se zna. Prebirajući nešto po arhivi, naleteli smo slučajno na gostovanje nekog gospodina čije ja ime ne znam. Nažalost, bio je gost na Pinku svojevremeno. I on je u stvari otkrio suštinu problema, odnosno
to kada mi dođemo sa jednog kontinenta na drugi, verovatno smo tu onda napravili neki kvrc. I ovo je naročito, sa posebnom pažnjom, ću zamoliti Sandu da odgleda i da analiziramo sledeći prilog. Mi smo potekli sa prostora jugoistočne Azije. Ja bih rekao, ipak smo iz Indije. Ili još tačnije, mi smo potekli na prostoru Indokine. Još tačnije, možda indijskog podkontinenta i tako dalje. Konkretno, Srbi ili Sabri, Srbi ili Sabri pripadaju australoidnoj rasi, tačnije vedskoj rasi, odnosno Vedama. Dobro, sad, čekaj, ti sad meni stvarno od uvek kličiš na Vedu. Na Australiju. Nije, brate, ja sam vedska rasa. Koja? Vedska. Neko čuje Vedama. Pripadamo, sve objasni. Sve. Dobro, ali znate, jugoistočna Azija, Indokina, indijski podkontinent, to je sve isto. Tamo su sve iste rase, to nema veze. Ali vidite, to je ovo što ste vi mene pitali šta ljudima reći. Pogledajte, ovo je otrov za mozak, ovo je otrov za razum. Ovako dođe neko nalupeta se neki gluposti, ljudi to slušaju. Oni koji ne znaju, oni jadni misle da su nešto naučili, a u stvari samo su ih zbunili i zatrovali. Drugo, oni koji nešto znaju, oni se nerviraju, kao što ovaj priča. Zato je bolje ovo ne slušati. Ovo se sve namerno radi u stvari da se pokaže da sve može da se kaže i da svako sve može da lupeta i da ne snosi nikakve konsekvence za to, ali za jedan tweet, za jednu izgovorenu reč kritike ili neke observacije protiv najjačeg čoveka Srbije ili protiv establishmenta, to su odmah sankcije. Imao sam tezu u prvom delu emisije da u stvari ovi šarlatani, antivakseri, antimaskeri i slični radi direktno za režim. Zato što naravno, oni i dobijaju prostor na ovim televizijama. Oni dobijaju prostor. A onda se on čudi oni otkud dobijaju toliki otkud prema vakcinama. Nemoj da ih dovodiš na televiziju. Naravno, kad dovedete takve ljude na televiziju, onda ćete imati jedan deo ljudi udar nađe iskru u kamenu. Znate, nekome će to leći baš što ovaj priča ili neki antivakser ili antimasker i tako. I opično na kraju mi vadimo bisere iz naše lepe, velike unutrašnjosti. Sticajem okolnosti, eto, to je ponovo Šabac, gde ćemo upoznati zanimljive likove u jednoj emisiji. Naravno da bi osvih njih mogla da upoznam i gospođu Sokolačević. Logično. Pa, dobro. Pozivam je ovom prilikom da dođe i da obavi jedan razgovor sa mnom, pa možda kad vidi koliko sam poseban, možda će malo bolje da piše o meni. Dobro. Gospodine Vraneš. Dakle, reče Isidori Kovačević, koleginici, bivšoj koleginici, dakle, sa televizije Šabac. Ko je ovaj car? A ovaj je direktor javno-komunalnog preduzeća, novi direktor. Ko? Javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća u Šapcu. To se zove Stari grad. Hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Koleginica naša po Šapcu ide i fotografiše sve ono što gradska čistoća ne... Zaštrokavio je Šabac. Ne čisti i apelu na njih. I ono što je... Meni manje više nije tu problematično. Naprednjak o naprednjak, šta može onda? Pa dobro, vidi me, majko, kakav sam, lep sam, pametan sam i još sam direktor. I još sam i poseban, dođi da ti čiča pokaže kako je poseban. Ali meni je fascinantno da koleginica, koja je novinarka, koja zna koleginicu drugu, da tako reaguje. Da se smeje na taj prostački fazon. Meni je to jezivo i to mi govori u kakvom je stanju naša profesija. To je meni, ono, ne znam, dno dna. Pa dobro, nije ni bio toliko kako oni umeju da budu. Pa to ti kažem, znaš, ali ti kao kolega moraš ono.
Pa i ona je njihova, brate, šta ti je? Znaš li ti koliko ima prostakuša i groznih žena podjednako kao i muškaraca u Srpskoj naprednoj stranci, ili tako? Mislim, pa nećemo dobro, praviti da diskriminaciju. Kažem, pa pogledajte... Polnu. Pogledajte režimske novinare, vi, vaše kolege. Da, mi volimo nekad posarati su, čisto, ali to je da, ono... Da, dobro. To... Ja tebi, Vojvoda, ti meni... I ovo je režimska novinarka. I ovo je režimska novinarka. Mislim, čemu čuđenje? Čemu čuđenje? Doktorka, puno vam hvala na gostovanju. Puno hvala, hvala što ste bili. Stvarno hvala. Ste nam dosta toga. Mi smo inače davno imali želje da popričamo malo. Loše nam je, brate. A, loše. Sve nego, mi nismo kao Vučić koji ono... Mi da nećemo prve, da kažemo da smo prve, loše. Ne, nego od prve epizode ponavljamo, jedva čekamo da ne budeš na vlasti da ukinemo emisiju, vodimo da. Neku drugu emisiju. Popuno smo obrnuti od njega. Znam, a već 4,5 godine vodimo ovu emisiju, dobro malo manje, i nije nam dobro. Mislim, i hvala ovaj... Malo možete što, posle ovoga da očigledno, nam bude bolje. Očigledno ovaj nam šetnja treba obojci, ne samo zbog psihičkih razloga. E sad, za kraj opet moramo da padnemo u bedak. Napustio nas je Vladika Atanasije Jeftić. Mi se gledamo za nedelju dana na istom mestu, a moj koleza će da odjavi sa prilogom za laku noć. Od prvog trenutka kada sam imao priliku da upoznam Vladiku Atanasiju Jeftića, a to je bilo u jednoj emisiji na Studiju B, moj pogled na Srpsku pravoslavnu crkvu se drastično promenio i to je neki čovek koji je meni davao uvek veru i uvek mi je vraćao dostojanstvo kada je u pitanju Srpska pravoslavna crkva. Nažalost, i on je jedna od žrtava COVID-a i prosto morali smo da se sa njegovim rečima o nekome o kome smo govorili najviše u ovoj emisiji, oprostimo od vas i da zakažemo novo druženje za 7 dana. Gospodine Kulačin, mogu da se ubacim jedan minut, da samo prepričam jedno moje iskustvo sa Vladikom Atanasijem. Kad sam radila na KA odeljenju u bolnici Laza Lazarević, 1991. godina je bila je jesen, bio je jedan Rom monah koji je bolovao od paranoidne psihoze, nije hteo ništa da jede, mislio je da ga truju. Vladika Atanasije se pojavio jednog dana u bolnici sa pomorandžama i naravno ovaj monah je bio ganut što je Vladika došao. Ja sam im dala moju kancelariju i Vladika je s njim razgovarao i zajedno su jeli pomorandže, a ovom čoveku smo mi morali da ubacujemo nazogastričnu sondu jer nije hteo da jede ništa, bio je kao skelet. Vladika je dolazio mesec dana, svakoga dana u 1:30, da bi taj obični monah, obični Rom, ručao. I to je bio pastir, to je bio čovek. I ja sam vaspitana u hrišćanskom duhu, ali zaista kad god mi se poljulja neki stav zbog nekih zvaničnika crkvenih, kad god se setim šta je radio Atanasije, ja se odmah povučem. Beskrajno mi je žao što ga više nema, što takvog čoveka više nema. Draga Sanda, onda vi u vašu kameru tamo poželite laku noć našim gledalcima. Laku noć. Ova je kukavica, ova je jedan običan pričalo i, da ne kažem ružnu reč, laprdalo Vučić. Priče, kao da smo mi sisali veslo. Neka nam ne soli pamet. Čovjek u koju ni u šta ne veruje. Laže sebe i druge i hoće nama da nametne svoju ideologiju bezbožnu. Jedan lažov i kukavica i... Bezobrazno.